naši, naši su Vujčići, to je naš kor koji Marinija godinama vodimo pri kraju Sveti Save. Dobar dan, dobar dan. Kako ste lepi? Narod ovo se doživljava u javnosti. Kad čujete, da ste zadovoljni takvi tajpom? Da li je to ono što ste upravo očekivali? Mi možemo da kažemo da smo izuzetno zahvalni i ponosni. Mi smo se dokazali pripadnike tradicionalne izvorne muzike sa mojim urednikom. Kaže nije. Wow, dobar dan. Da vas ja snimim, da vidite kako to izgleda. Wow. Ćao narode, kako ste? Kakva pink kombinacija danas. Hajde malo da vidite paparaco šta radi. Šalim se. Kako ide ona pesma, tako je dobro videti te opet. E, mogla bih da znaš. Da, da. Da. Kako je dobro da vas vidim ponovo. Evo me. Evo, ajde ovako, pošto ovo idemo. Sunce, može malo kontra. Važi, može. Malo svetlosti. Wow. Joj, hvala vam puno. Hvala. Hvala, divni ste. Hvala na komplimentu i lepo je videti vas, što se kaže. Takođe, takođe moramo da kažemo. Idemo. Hvala, tamo je izjava, da. Idemo, kolege. Fotografije sada i da možemo da prođemo. Kolege. Hvala. Ajmo kolege. Bravo. Ja, evo mi je kuma. Da bi dete si kumo. To bi bilo to. E, samo da vam kažem. Ej, super je što ste se pojavili. Samo da vam kažem. Ja sam nju venčala u Las Vegasu. Wow. Tako da one priče o venčanju u Las Vegasu prekoliko godina? Ja sam kuma... Prekoliko godina? 25, 26. Wow. 26. Tako je, bili smo prvi bračni par. Gospođa kuma i gospodin kum. Ajde, izlazi. Fantastično. Tako da je to venčanje o kome se priča u Las Vegasu. Wow. A ja bila kuma u stvari. Svaka čast. Drage, viš kako si mi napravila? Pričaš za mene. Ne, tebi, nego ti meni. Zašto? Zašto? Lepo je ovako.